Pozdrav svima! Bosnian Games je ovdje i nastavljamo s jednom, u stvari ne mislim da nastavljamo. Ja sam već igrao ovu igru, ali je nisam snimao. Vidjet ćete kasnije koji mi je najbolji skor. Samo malo. Sad ću mi tu valjda malo brže odraditi. Opa, evo. Vidite, moj najbolji je skor 27. Samo malo da ovo ja stišam brže. Idemo dalje. Vidite, opa. Kupio sam ovaj novi skin, isto neki rocker. Super stoji, crvena ptica. Idemo ponovno, samo sad ćemo valjda bolje dosta odraditi. Vidite kako sad ide malo bolje i brže, ne znam jesu dobro. Ne znam, nešto mi sad malo baguje, pa zato vidite slabo fulim. Dobro nije svaki put, neću reći da je svaki put. Eno vidite. Da vidimo, sada, nije još gotovo, nije ovo sada, imamo 103 coins, pa ako zaradim još možda neki drugi skin, ali nisam ti ovaj mi nije nešto bio najbolji, ali ne znam, onako uzeo sam ga. Da vidim kako će, 7 opet. Idemo, dobro, dobro. Ne, 2 jaja, jedno gnjezdo, ne može to. Idem ponovo. Sad ćemo vidjeti. Evo ga, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evo sam fulio, nisam kako treba vidio. Dobro, još uvijek traje, idemo nastaviti. Ovako. Ne, taman dok se smilo, Evo. Čisto. Ne, opet. Ajde, idemo sada ponovo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pa kako je palo ovo? Ne znam, slabo mi ide. Ovako. Samo malo. Ne. Sam moram još uvijek pokušavati šta me... Ne! Bar da prijeđem to. Bar 20 skora. Da dođem do tog skora. To. 25. Dobro smo ovo odradili. Idemo dalje. Malo hopa. Hop. Još ovaj put, sad ću još jednom više neću. Čim sad ispadne, samo ću še. Još ovaj put. Ovaj put še nikad. Ne mislim nikad. Još ovu igru, ali za ovu epizodu dosta će valjda. Evo sad krenulo malo bolje. Ništa. 8. Šta sad? I to je to što se tiče ovog serijala. Hvala vam što ste gledali ovaj video zapis. Pretplatite se na moj kanal, puno bi mi značilo. Ćao!